This is Ukrainian tank. Ako ja sam u gradu Voldovaha, kada vidite sve ovo, bar mi koji smo stariji, prva asocijacija nam je Vukovar. Sve ono što smo vidio u Vukovaru je ovde, samo mnogo gore još. Evo, ne postoji kuća, zgrada, da nije uništena. Park. Ljudi, koliko čujem, još uvek leže mrtvi po ulicama. Tek je juče objavljeno da je, eto, Volnovaha očišćena od ukrajinskih snaga. Na ulicama možete da vidite ručne bombe, neeksplodirane granate, uništene tenkove. Na ulazu smo baš videli kako smo ulazili u Volnovahu. Sa leve strane zgrade potpuno uništene, nekoliko ukrajinskih tenkova uništeno, s desne strane nasred polja poginuli, ličio je na civila, između ostalog. Bačene na sve strane ukrajinske uniforme, što smo videli bar. Ovo s desne strane je uništena ukrajinska kolona, jedna. Evo kako izgledaju. Ovo je skoro pa centar mesta. Ovo je bolnica. Unutra u bolnici sam video, da ne ulazim sada nazad, ne bih se vraćao nazad. Unutra u centru, unutra u bolnici, granate, RPG-a, eksploziv, meci. Svaka ova rupa, ovako što vidite, to vam je gde je bila eksplozija. Tamo bankomati, uništeno i to sve. Gde god se okrenete, uništeno. Ljudi su očajni, prilaze nam, traže nam hleb, traže nam vodu. Ne možete ništa im dati jer nemate. Počeli su iz ministarstva za vanredne situacije da donose ovde ljudima nešto, makar osnovne provizije, međutim još uvijek je to malo, koliko vidimo. Još uvijek je to malo. I to je, ovde smo inače došli s grupa novinara, većinom ruskih novinara. Ne znam. Lako je ovako biti kao vidno potresen pred kamerom, a onda posle kad se završi vratiti se u hotel sa 5 zvezdica, strpati se u skupu posteljinu, pre toga se istuširati u toploj kupki. I onda je sve u redu, divno i krasno. A ovi ljudi ovde nemaju ništa više, ni krov nad glavom. Oni sa kojima sam pričao su... Ima neki koji su baš ne mogu da se pokupe. A ima neki koji kažu u redu, najbitnije da smo sačuvali živu glavu, a ovo ćemo sve ostalo da obnovimo. Ajde da vam pokažem ove uništene BMP-ove i da vam pokažem uništa ove delove ukrajinske kolone. Kada su Ukrajinci krenuli da beže od ovde, napravili su jednu kolonu i krenuli su ovim putem da izlaze iz Volnovahije. Tamo su ih s druge strane na mostu sačekali vojnici DNR-a i u principu nije ostalo ništa od kolone. Krenuli su delimično u ovim običnim automobilima, građanskim automobilima, kako se to kaže. U njima su bili su tamo i ovim drugim još vojnim vozilima i sve je tu uništeno bilo. Dakle, ovo je gaz 66, bačen tamo ranac,
ukrajinski vojnici su se preslačili u civilno i bežali. Ovo je municija. 1080 komada municije neotvorena. Ono zeleno, što vidite, to vam je za RPG 7, ručni raketni bacač. Ovo je ta kolona u kojem su pokušali da se probiju tamo prema onom mostu gore. Ukrajinci, međutim, nije im uspelo. Nije im uspelo. Odavde su izvukli DNR-ovci i ovde su bile isto, vidite ove tragove ovde. Tu je bila isto ukrajinska tehnika koju su izvukli. Evo šta je ostalo, recimo, od BMP-a 2. Vidite šta je ostalo. Meci, u stvari granate još neaktivirane, između ostalog. I mora da se vodi računa gde se gazi, pošto je, ima još uvek kasetnih bombi. To nam je rečeno, ovo ne znam čiji je znak. Koje je ukrajinske jedinice, između ostalog. Ljudi pokušavaju da žive dalje. Ovde, da kažem, sve bila ta... Pazite šta je ostalo od... od zgrada ovde. Ajde, sad ćemo pokazati. One BMP 2, onaj što sam malo prepokazao. Što je eksplodirao. E, vidite, on je 100 metara otprilike. Evo mu je kupola. Evo je kupola. Dakle, ovde je kupola, a nije 100 metara tamo. A onda ovde, evo ga jedan Gaz 66. Ovde, dakle, oni su hteli da se probiju ovim putem, da izađu i da pobegnu iz Volnovahe. Ali su ih DNR-ovci ovde sačekali. Nisu im dali, onda evo ovde, pašti mi ovaj šlem sa glave koji moram da nosim. Evo, ukrajinska vojna uniforma. Gaz izrešetan. Između ostalog, ostaci... Evo ga, ostaci zaštitnog prsluka, čizme. Evo ga, tamo još jedan BMP, ali ovo je BMP 1. Takođe uništen. Ja sam već prošao ovde malo pre, snimao sam za moju televiziju. Evo ga, ovde sam bio malo pre, dakle, evo ukrajinska jakna, ukrajinska vojna jakna, potpuno nova. BMP 1, potpuno uništen, direktan pogodak ovde sa strane. Evo zeleno, to je ovaj kao raketni motor, da ga tako nazovem, ili propelant, od RPG 7. Kada uđete unutra, mislim uđete unutra, pogledajte unutra, to sam već prošao, malo pre bio, pa sad mogu lakše da vam pokažem. Evo je RPG 7 granata, u stvari projektil. Tamo su dve ručne granate, potpuno nove, vidi se. Unutra gledali smo da li niko izgleda nije bilo, videli bi se ljudske ostaci da je unutra bilo neko kada je pogođen ovaj BMP. Sve je uništeno. Svuda. Ovo ovde, mislim da je to izgledao bio dečji vrtić. Evo dečje igralište. Škola ovde. Škola tamo. Sve je uništeno. Baš sve.